Dobro, dobro večer s jednom svim gledalcima. I vama, Elito. Jeste svi tu? Svešnica moja. Veliki šef ovog trenutka šalje 20.000 dinara. Terzi. Da sutra u prodavnici kupi svoje voljenoj trudnici sve što je treba za prvih 5 dana trudnoće. Izvoli, Terza. Još jednom ti čestitam. Kažu da sam taličan. Svima sam ovaj doneo sreću, samo da znaš. Hvala velikom šefu, velikoj šefici, hvala svima. Evo šta, mora, pazite i vi, čuvajte. I sad je najkritičnije, sad mora da bude. Eto, hvala Neko puno. Si plašim se kako će spavati, Boga Milica spava kao do noći. Ne, znaš šta, mi stvarno, sad joj je pogotovo, možda, eto, ja sam tijel da pitam i sutra, ali da sedim na garnituri. Znaš, da bude malo oslobođeno od nekih stvari. Ne, mora ništa. Nekad. Pa veruj, imaš trudice koje radi. Ja znam pevačica mnogo. Dobro, nego ja tako ne znam, prvi put mi. Da. Prvi put mi je, brate, nije mi. Da, prvi put me je devojka trudna. Ne, strava. Tako da, eto, hvala. Hvala velikom šefu Buna. Potrudit ću se sve da uzme sve te pravi. Jako mi je drago. Milice, čuvamo i tvoj komentar. Eto, dobila si 20 soma sutra. Voće, ludilo, Ajax. I Feri ćemo kupiti. Šalim se, pa hvala puno velikom šefu i šefici. Naravno, mislim, nema što da kažem. Maja gleda, Maja priželjku isto, bebo, samo da znaš. Vidi mi u očima. Ja znam kad ona gleda, što kaže Luna Đogani sa perfidnim vidom. Moraće Terza to da potroši odmah u prodavnici, da ne potroši uveče na pivo, tako da, eto. Svaki put kad budeš imala potrebu da sedneš na garnituru, ja ti kažem što drugci imaš pravo da sediš, niko te neće kazniti nikada. To se on istripao, nisam ja sad bez noge ostala. Ako ti imaš lično potrebu, ti sedi. Mislim, dobro mi je, nisam... Da, meni ako se nešto složilo, nešto naravno, sasvim se dobro osjećam. Naravno, naravno. Eto, uživajte sutra u kupovini. Eto, to je bilo toliko što se tiče lepih stvari večeras. Miljana, izvoli, molim te, tražila si reči, malo preizvini. Nisam tražila, ali svima ti, da. Ja sam te tražio, zato si plakala. Da, naravno. Dobroveče, Milane, dobroveče poštovanim gledocima. Što se tiče trudnoći, ja sam za drugu jedan ovde, kad sam ušla u četvrtom mesecu. Da, kad smo nagađali da li lažeš, sećaš se? Da, da, kada bih ti učeš na to lažeš, ma kakvi mislio da ga svrdam. I mi smo šaputali, nego nismo verovali. Da. Apsolutno sve privilegije sam imala, apsolutno se produkcija potrudila, znači bukvalno kao da sam kući, ja sam pobegla od stvarnosti, htjela sam jednostavno da se udaljim i od televizora i od svega, jer ja da sam bila na polju, ja bih spontani doživjela. Gledavši neke situacije, neke stvari, ja sam ušla ovde, velika šefica naravno i producentkinja su toliko vodili računa o meni, da sam ja jednostavno, sjetite se, u 8 mjesecu igrala u diskoteci, da. Odmah posle finala. Stomak do zuba. Da. I imala je super snove, jednu noć sanjala da sam je ukrao ja dve kutije cigara, probudila me, sve mi je po redu psovala. I Luna Đugani jogurt, jaokan, da. Napada nas tek tako jer je sanjala. Dobro, trudnica, šta se da kaže. Tako da, Milane, to mi je najlepši deo, zadruga jedan, mislim, najlepši deo. Najlepše sećanje, isto tako, toliko je produkcija bila brižna prema meni, u svakoj emisiji sam učestvovala, najaktivnija sam bila, najveselija na svim žurkama, najviše od svih igrala. Nisi, Dragica je bila deblja. Nisam je bila uopšte bila debela. Na rupe i gluposti. Ja sam porodila, kad se Željko rodio, Željko je imao 3 kg 960, ja sam imala 62 kg plodova voda, 60 kg. Tako da, ja im želim svu sreću ovog sveta, ja apsolutno Milici i sa Terezom sam imala par svađa i zaboravljam i opraštam kao da nisam imala, kao da sam ih sada upoznala. Radujem se, mislim da će Tereza ovo da promeni. Mislim da je on ovako porodičan i da će da... Jesu, pa to se vidi, on je stalno pričao o porodici. Naravno, i da će da brine o Milici, da će da se batalije alkohola i tih loših navika. Mislim na alkohol, naravno, da ne pomisle ljudi da... Pa dobro, mora nekada popije kad bude proslava. Nekada dozvoljene substanci i ostalo. Mislim da će to sve biti u granicama... Tiše! Mislim da će sve to biti u granicama normale. I ja im apsolutno želim svu sreću ovog sveta. Nije ovo prva beba Elita. Ovo je prva beba koja bi se rodila i zadruge Elite. Prva beba televizija Pink bi bila njihova. Tako da, apsolutno sam emocirala uspomene. Znaš, Milane, kad sam radila testi sa tobom. Da. I onda, iskreno ne bih im poželjela da urade ono što sam ja uradila. Jer ja se... Dobro, sve...
Naravno, ja se i dan danas kajem zbog toga i dan danas osjećam grižu savesti. Ti se kaješ zbog Zoline bebe, ne zbog bebičine. Naravno, naravno, što se tiče ovoga, hvala Gospodu Bogu, pa sam se otarasila zla najvećeg na svetu i ne želim da ga vidim, a kamo li da... Bože, zamislila da sam dobila dete s ovim... Ja mislim da on je ubedio da nisi bila trudna. Ne znam ja kako bih ga nazvala. Tako da, Milane, naravno da se kajem. I krivo mi je što sam poslušala majku. To za Zolu. Mnogo mi je krivo. Zolinu bebu. Tako da, što se tiče njih, apsolutno neka slušaju sebe šta god roditelji budu rekli i kako god se oglasila, da li Milicina majka ili Terezina, možda nisu zadovoljni s obzirom da njihov odnos bio loš do sada. Neka urade onako kako oni misle, kako smatraju da treba. Mislim da se drastično menja život i da dete može drastično da promeni apsolutno sve. I loše navike i da se ponašanje kanališa na pravi put, jer Milica kao majka ne bi dozvoljavala stvari koje je dozvoljavala pre svega ovoga. Tako da, apsolutno i ona ima pravo na novi život, pravo na promene i jednostavno ja im želim svu ono što želim sebi, želim i njima, samo nikako ne bih voljela da se dogodi ono što se dogodilo meni, jer celog života vučeš te traume i ja mislim da nikada u životu neću voljeti što sam to uradila. Tako da im ni slučajno to ne bih posavetovala, ne znam ni ja šta da je. Ja nikada više u životu, kad bi mi se tako nešto dogodilo, ne bih uradila. Evo, bebica sad sve vreme objašnjava Teodori da to nije bila njegova beba, nego Zolina. Cijelo gledalište zna s kim je Miljana bila u tom trenutku, da sa Zolom nije imala nikakvih dodirnih tačaka. Da li on sad pokušava i u tom smislu? Apsolutno me ne interesuje. Milane je odlično i on zna. Znam i ja. Tri puta sam bila u drugom, dva puta sa Zolom, jednom sa njim. Hvala Gospodu Bogu, mislim, glupo je da pričam budalaštine neke. Ja sam tada prokrvarila, spontan sam dobila. Tada kada sam bila trudna sa njim, tako da jednostavno nije bilo suđeno i Bog je znao da ja njega ne volim i da to dete ne bi žulo iz ljubavi. A što se tiče Zole, sa moje strane, jedan kroz jedan bi bila beba rođena iz ljubavi i kajem se i dan danas što sam poslušala majku, nikada ne bih to ponovila, jer vidiš sticam okolnosti gde on, gde sam ja, kakav je način njegovog života, tu promene nema. Čuvala bih dva deteta bez oca, to mi nije potrebno. Ali jednostavno uvek kad odem u manastir i prvo kad odem da se ispovedam, uvek govorim o tome što mi se dogodilo sa njim. Kažu meni potrebno. I to nikada u životu neću moći da prežalim, pa makar čuvala i dva deteta bez oca, deca su najveće bogatstvo. Tiše, ljudi! Ali razumem i mamu, jer sam tada pila medikamente, jer sam imala postporođajnu depresiju i ostalo, tako da verovatno plod ne bi bio zdrav, jer naravno u trudnoći se ne preporučuje nikakva vrsta lekova. Pa čak ni protiv bolova. Ni brufe. Ne, naravno. Paracetamol se pije u ekstremnim situacijama. 3-4 tabletice, kako ti kažeš, Djedović? 3-4. Jedna tabletica paracetamola kad imaš ekstremne bolove u glavi, ali se izbegava svaka vrsta medikamenata. Tiše! Tako da neka priča on što hoće, on je patološka ražava, od njega me ne bi iznadila. Koga on više? Pogledajte svi emisiju na Josa novinar je posjetio Kotež. Tako da ne moraš ništa da objašnjavaš. Apsolutno je svi jasno, naravno, nema potreba šta da objašnjavam. Drago me što je i oca bio tamo gde je bio, što su meštani rekli apsolutno sve. Tako da ja sam sa najvećim manipulatorom i naravno, čim budem izašla, pridružit ću se Zoli da taj viši cilj, film koji je Zola napravio, kako da ugleda svetlost. To nam sad nije tema. Da ugleda svetlost dana. Hvala ti, Miljana. Vrhunski manipulator i hvala Gospodu Bogu. Koliko nam roditelji, evo, u slučaju Milice i Tereza, žele dobro, toliko može da nam unakaze život, ubedivši nas da je nešto za nas, a znamo i osjećamo. Dobro, ti to stalno ponavljaš i svakim danom i kad si sama sa sobom pričaš. Da ti je Marija unakazila život sa bebicom. Tako je, a mislila mi je najbolje. Tako da je ovo moja najveća greška i hvala Gospodu. Ona je meni rekla ovdje jednom prilikom, ja sam vodio emisiju, Marija je sedela ovdje prva s leve strane, gdje sad sedi da Uroš. Ona je meni rekla, ja znam da vi sve što... Mi smo tad iznosili cijelu istinu o bebici. Ona je vas nagledala produkciju. Da, ona je meni šapnula, Milane, ja sve znam da je ovo istina što ti pričaš i što vi pričate o bebici, ali mi bolje nećemo naći, on ju ovako drži. Ona je gledala u odnosu sa mnom. A naravno, umeđu vremenu, zašto kažu vreme najbolji pokazitelj svega? On je pokazao sve šta je i koje, a i oca novinar je bio tamo gdje je trebao da bude. Tako da je gledocima apsolutno sve jasno. Što bih ja trošila reči i pričala Milošta? Hvala ti. Ajde da se vratimo sada i na teme koje su obeležile ovu nedelju. Zato se i zove pretres.